Danas je naš poseban dan rezervisan za šampione. Razlika između prvog i ovog sada je u tome što je ovo jedna divna dama. U pitanju je Jovana Sekulić. Jovana Sekulić je šampion u fitnesu. Jovana, dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan. Danas me je baš krenulo. Neposredno pre tebe nam je bio jedan drugi šampion i pomenuli smo koliko su i žene u sportu kojim se on bavi sada istaknute i koliko postižu sjajne rezultate u fitnesu. Koliko ima muškaraca? Podjednako koliko i žena. Interesantan podatak. Da, čak bi ljudi pre rekli da ima više muškaraca nego žena koji se ne razumeju konkretno u fitness. Prva asocijacija su bodybuilderi, veliki muškarci. Ženama tu nema uglavnom mesta, ali fitness je nešto drugo. Postoji mnogo grana, mnogo kategorija. Može biti i takmičarski, i rekreativni. Kako ko voli, u svakom slučaju, za žene i za muškarce i bilo koje doba, bilo koji uzrast, sve ima. Odlično što si pomenula uzrast, zato što mislim da je boljka svih žena, da nazovemo srednjeg doba, je zaustavljanje procesa starenja. Koliko fitness u tom smislu može da nam pomogne da zadržimo tu vitalnost i da malo produžimo taj lep izgled i uopšte da se energetski i unutar sebe osjećamo mlađe i bolje? Fitness može mnogo da pomogne što se toga tiče. Prvenstveno da se osjećamo iznutra dobro, a kada se osjećamo iznutra dobro, onda zračimo fenomenalno. Kad govorimo o profesionalnom bavljenju bilo kojim sportom, postoji bojazan da je profesionalno bavljenje bilo kojim sportom troši organizam. Gde je mera između toga da se sportski previše trošimo, a održavamo vitalnost? Je li to ta granica između rekreativnog i profesionalnog? Jeste. Jeste. Profesionalni sport nijedan nije zdrav. Rekreativno, što se fitnessa tiče, je nešto toliko lepo i to je jednostavno način života. I u svemu treba imati pravu meru i što se tiče fitnessa, tu je bitna ishrana i trening i odmor. I to je jednostavno 24 sata rad na sebi. Rad na sebi 24 sata ne podrazumava i da se u tom smislu puno trošimo, da ne uplašimo naše gledateljke pa da kažu dobro, neću da uzmem fitness. To je dovoljno recimo 3 puta nedeljno po sat, sat i po vremena. Naravno. A ostalo vreme se bavimo sobom na neki drugi način. Tako, ishrana, dobar odmor. Da, da, da. Gledamo pokrivalicu, zato sam odreagovala. Ja mislim da naši gledalci sad stvarno uživaju. Ishrana, mnogo odmora, sve sam čula. Tako je, kompletan rad na sebi uopšte. Trening treba da bude nešto što je lepo. Ne treba da bude ni previše naporan. To se dešava, na primjer, kada krenete tek da trenirate i trening vam traje 2-3 sata. Previše naporno, možete da izdržite mjesec dana. Na neku svežinu, verovatno i entuzijazam. Da, i onda mnogi odustanu. Bolje da se krene polako, manjim intenzitetom, i da se zavoli trening, da se stekne navika vežbanja i onda je to. Ja te nisam na pamet i samo inicijativno nazvala šampionom, ti to zaista jesi. Bilo bi lepo da malo evociramo uspomena u tom smislu pa da se setimo tog trenutka kada si ti stekla, moram reći, laskavu titulu, mislim, zvuči stvarno sjajno. O kom se konkretno takmičenju radilo, koliko si se pripremala, koliko si sama verovala da možeš među svim tim sigurno prelepim i prespremnim devojkama, kakva si i sama, baš ti biti taj broj jedan? To je bilo 2011. godine u Austriji, svetsko takmičenje, Miss Universe. Spremala sam se za to takmičenje apsolutno verujući da ću ja biti prva. Jer da nije bilo tako, ne bih ni bila prva. Tokom svakog treninga sam zamišljala kako držim pehar u ruci. To mi je davalo konstantno snagu da i kad mi je teško, i kad sam gladna, i kada mi se spava, kako god, da svaki put odradim jak trening, da izdržim sve i jednostavno kad sa takvom pripremom i tom energijom dođete na takmičenje, to je to. To ljudi osete. Znači samopouzdanje, vizualizacija, naporan rad, remotivacija i sve to zajedno dođemo na mesto šampiona. Dobitna kombinacija. Koliko je bilo devojaka na takmičenju? Bilo je dosta u kategoriji, ima više kategorija, recimo 20-ak. Ja sam bila u kategoriji atlet. I tu sam bila prva i tako sam stekla titulu Miss Universe. Sjajna titula treba i održati. Je li ti nekad naporno? Mislim, očekivanja su sada od tebe da si uvek perfektna i uvek
bez greške, jel u tom smislu ti to nekad bude teško? Pa nije mi teško zato što ja uživam u tome. Ja sam sad prešla u drugu kategoriju, nisam više u kategoriji fitnessa, sad sam bikini fitness. To je dosta komercijalnija kategorija, lepša po mom mišljenju trenutno. I jednostavno uživam u tome, nije mi naporno, nije mi da sam sad van sezone, sad sam u sezoni, nego jednostavno živim to, radim to. Želela sam da komercijalizujem ceo taj fitness, pošto je kao pojam jako daleko od ljudi, ne razumeju šta je to. Bilo mi je drago da je 2014. godine prvi put organizovano takmičenje u Delta City-u, gdje sam bila prva. I tu su ljudi imali priliku da vide u stvari šta je to bikini fitness. Bila je kategorija za muškarce, isto fizik. Dosta atraktivne kategorije, fenomenalno je bilo, odličan provod i za gledaoce i za nas takmičare. Imali smo dve runde. Prva runda je bila u brendovima iz Delta City, a druga u našim takmičarskim kupaćima. Ja ti se beskreno zahvaljujem što si danas odvojila vreme za vas, za nas. Priznajem da si nas ovdje sve iskompleksirala kako izgledaš, ali dobro, verovatno ćemo sve na trening posle ovoga. Biće mi drago da bude motivacija. Da, i da ti poželim puno sreće. Hvala. I da se tvoj rad i tvoja vera u tebe, u sebe i sve to što radiš na sebi uvek ovako dobro materializuje kroz rezultate koji su vidljivi i koji su takvi kakvi jesu. Hvala puno. Nema na čemu, vidimo se. Vidimo se.